Pivo je hrana. Hrana i zadovoljstvo. To je pivo. Možete da napravite razna piva, da se igrate s ukusima, sa aromama, sa alkoholom, sa bojama, sa svim. Tako da je to u stvari najveći izazov u pivarstvu. Postoje 4 sastojka najčešće koje su ključne. Pričamo o vodi, kvascu, hmelju i sladu. Industrijsko je jednostavno pivo koje je napravljeno tako kako jeste. Jedno vrlo prosto piće sa povoljnom cenom i ne zahteva ništa drugo sem da te tako negde rasledi, osveži i možda malo te napravi da budeš veseo. A kod nas je malo to drugačije, samo je kompleksnije. Možemo reći da smo vrlo zadovoljni s obzirom da je nova kategorija koja je ovde domaća proizvodnja lansirana pre sad tačno 5 godina. Mi smo onako pokušavali da na svaki način ilustrujemo koliko je naše pivo drugačije i od dizajna koji je svaku etiketu uradio drugi umetnik. Tako da smo zadovoljni kako su ljudi reagovali i ovde u inostranstvu. I to je ono što je prelepo, znači da ukus i dizajn ne poznaju granice.